Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Miha Games i danas nastavljamo sa Minecraftom. Kao što vidite, još malo pa će da svane, barem se nadam. Ja čujem neke zvuke, čekaj, tako da uzmemo šta. I ovo, uplašio je pauk, čekaj. Dođe debeli. Da vidite, on možda se penje iz bilo šta. Ne. Dobro, ubili smo pauka. Kao što vidite, počela kiša. To nisam znao. Znači nisam znao da možda pada i kiša. Sad, meni bi valjalo da idem da pronađem neku hranu. Znači, trebalo bi da idem da pronađem neku hranu, ali shvatio, vidio, na kuću se lagano. Rekao, shvatio sam da mi ovce ne daju nikakvo meso koje bi mogu da pojedem. Tako da, ajde tražimo, možda nađemo neku kravu ili neku svinju. Samo ne smijem daleko da idem, da se ne bi izgubio od svoje kuće. Ajde, kuću, blizu ću ja, samo da nađem prase jedne. Pošto vidite, imam samo još dva batačića i ne znam, nekako mi, kako da vam kažem, nekako, ne znam, mislim da ću da umrem sad. Ja nema nešto puca. Ajde, beži, da. Pukni. I ja šta napravim, čovječe, kako ti malo zemlju. Kasnije ćemo to zatrpiti. Ovo to prase. Jeste. Ajmo da pojedemo malo prase. Prase, prase. Dođu vam, opa. Ubijemo jedno prase. Da se najedemo ko ljudi. Dva mesa, ajde jedemo. Neće. Aha, evo ga, opa. Pa ja sam jako gladan. Mislim da ćemo morati još jedno prase da ubijemo. Prase, daj mi mesa, daj mi hrane. Opa, 3 mesa. Tako sad idemo se najedemo u cari. Još se nismo najedili. Čoveče, a idemo šta vamo ima? Da li mogu imamo nešto da nađemo? Vidi, ovdje ima još prasića. Pa kako ih ja odmah nisam vidio, čoveče, ali sam ja budala. Ajmo da uzmemo jedno prase, šta je ono? Pa! Vidi, pa ja mogu da gledam, ali ne mogu. Ništa nema veze, ali dobijemo jedno prase. Dođi, prašujem, ajde više. Da, dobili smo i 2 mesa. Ajde, pojedemo to. Samo ne znam, možda bi trebalo da ispečemo meso, ali ne znam kako se pravi šporet. Kao što vidite, ovo je sirva prasetina. To je možda malo loše, ali idemo mi sad ka našoj kući. I ovo opet šahta neka. Samo neke šahte. A mislim da nema kuće ovamo, znači ja kad sam išao sam samo pravio, onda sam naletao tu na ove prasiće. Oni su sad izgubili i plašili su se od kiše. Vidi rudnik. Pećina neka rupa. Pa. Šta se čuva? Kakva rupa beži, da mi ne izađe nekako to bavište. A mislim da se približamo svojoj kući. Znači, idemo sad do naše kuće. Evo šta bi kasnije mogli da radimo. Kućo, gde si? Ajde, tu si negde ovdje. Jeste blizu ovih ovaca, je bila kuća. Gdje mi je kuća, vidi? Nisam li valjda izgubio svoju kuću. Čekaj, vidi mi kuća. Ja rekao sam da neću mnogo da se udaljavam. Čekaj, možda vamo.
stani. Možda je ovdje. Ja mislim da je tu. Jao, vidi, nema mi kuća. Ovdje je neka rupa. Čoveče, kako sam uspio da izgubim napad. Gdje mi je kuća, čoveče? Šta ću sad da radim? A još da mi imamo. Ne verujem, tu su neke ovce, neke koze. Vidi, jezero. Vlasinsko jezero. Jezero Gazina. Ovdje mi nije kuća sigurno. Ja tamo vidimo neku površinu, tako da nećemo ići tamo. Pa kako sam uspio da izgubim kuću? Evo ga ovaj. Evo ovaj naprst. Samo da ga ubijemo. Težnjači. Ja ne vidim ono iz zelene. Čekaj, ajde pukne. Pucaj. Pa što nisi ubio ovog svog? Nego se samo pukao da pravi neku rupu. Razu. Ubili smo ga. Ja sam tamo u ovoj epizodi mislio da radimo nešto lepo. A možda zatrpamo ovu rupu. Čekaj, ne. Stavim. Idemo prvo ovo dole. Šta radim? To liči na nešto, gdje? Pukla bomba i ja ostavio ruku tako. Ja neću ja da ostavim, ja. To je krpim. Krpim, ne pitam. Sam precizan ko moja baba. Evo sada pokušamo da nađemo našu kuću. Ako ne, morat ću da napravim novu kuću. A zašto mi je ovo ovako? Zalago je cijel svijet. I odjednom se samo pojavi nešto. Vidi prasiće. Evo i tu prasiće. A mogli mi vamo neti. Šta mislite? Šta mi tu? Nešto mi je ružno, livado tu. Da je zbog kiše. Ja je prevadim u ovoj šumici. Ova neka lepa šuma. Tako da idemo u šumu da napravimo jednu novu kuću. Šta mislite? Ja mislim da bi to bila dobra ideja. Da ide blizu neke vode. A ovdje sam vidio neku vodu. Sad gdje je ta voda? Pojma nema ničeg. Nisam baš. Upravo ovdje sam ja mislim bio. Ajmo ovdje novu kuću da započnemo. Znači ovdje ćemo da krenemo da gradimo novu kuću. Šta da se radi ljudi? Da majce misle nešto lepo da gradim u ovoj epizodi. Ali ja izgubim kuću. Čovjek samo da zadrpamo malo ovo. Da napravimo naše dvorište da bude lepo. Ne smo puno da se odaljevamo od moje kuće. Što je Minecraft je lud. Čovječe, možda čas da se izgubiš. Ništa. Ajde uzet ćemo malo ove zemlje. Ajmo da zove drvete, treba će nam za kuću. Čak i brže ide sa ovim. To vidite kako mi brže ide. Možda ćemo kasnije da napravimo i neki alat, ali za početak da radimo sve što pićemo, znači kopat ćemo sve štapovima. Znači kopat ćemo zemlju, cepat ćemo drvo, sadit ćemo, šta još ima, pojma nemam. Kasnije mislim da bi mogli da se ravnamo ovo brdo, kada bude sve tu ravno. Ali to ćemo kasnije, kada budemo imali materijala. Opa, jabuka. To je jabuka. Jeste. Dobro. Ajmo da ono malo da kopamo. Znači da bi krenuli sa temeljom naše kuće, pa ćemo kasnije da nastavimo da gradimo lepu kuću. Sad ću morati da napravim malo veću kuću, da bi je vidio iz daleka. Znači, ono kad se odalji malo da mogu da je pronađem.
Tako da, to je to. Samo ajde pomerimo ovu zemlju, pošto je mnogo nervira. Ajde još ovo malo do kraja. Opala, vidite kako ne to ide, čoveče. Morat ću ovo drva da odcepam tu. Ajmo da ih odcepamo malo, pošto sad će da padne mrak. A da ne znam gdje je sunce, ne znam mogu da ga vidim uopšte da je kiša, ali teško. Teško ova kiša, čoveče, smara, ne da se čuje, nego mnogo je glasno. Mnogo je nervirano, znači ništa ne može se radi. Kišovito je vreme, nikako. A i što je u pravom životu nikako, nego što je i u igrici. To je normalno. Rođe bre, čepaj drva. Evo sam ovo lišće malo da pomerimo. Čovječe, ko zadaš, već će mrak da padne. Čekaj, moramo ovo lišće da pomerimo. Tako. Ajmo sada ovo drvo da pretvorimo u daske. Tako. Opa, idemo dalje. 20. Ok, 29. Onda 33. Ok. Ok, 45. Može 49. Ajde, 54. Da, 53. Dobro. Ajmo sada da idemo da sagradimo tu našu kuću. Samo ovo lišće me mnogo nervira. Ali dobro, kasnije ću ja sve to da pomerim. Evo samo da krenemo, pošto kiša ima da nas pojede. Neće te širine. Ajmo ovamo. Ne znam koliko ćemo. Uzet ćemo malo više, nego morat ću ovo drvo tu da odrežem. Pošto će nam ono smetati. Tako da, ajde lepo da ga iscepamo. Kao što vidite, dosta stvari je sad dole i meni se baš sviđa ova igrica. Znači svašta možda se radi, svašta. Vidio sam šta drugi rade, znači šta su oni sve pravili, pa ja vam to ne mogu pisati. Ajmo sad ovdje malo da zakrpimo, znači ovu obalu. Malo da može lepo to da bude. Tako. Znači, ajmo sad da nastavimo sa našom kućom, samo da ne dođe onaj, ne znam kako se zove nešto na S, onaj zeleni što puca. Tako. Evo da stavim jedna vratanca ovdje. Znači neću na sredinu glupovi, možemo ovdje da lepše jedno. Ajmo još jedan sloj vis. Šta mislite? Ne znam koliko dobro vidite od ove kiše, ali nadam se ćete vidjeti dobro. I ajde samo čas, šta sam teo nešto, da pojedemo ovo meso. Vidi, ono kugla, ne ovo je jaje. Ajde možda ćemo ispržimo jaje kasnije. Pa ja sam još gladan. Nema veze. Pa ja nemam više drveta. Ajde napravim sve ovo da pretvorimo. Idemo. Ovdje bi brže to, da neću te čekam. Spor si ko neka žena. Ajde sada, uzmemo lepo to da postavimo. I sve me plaši ova kiša, sve mislim da će mi ne iđu neka čudovišta. Pa da znate kako me nervira. Ajde sad ovako. Ovdje se neki grejači iza mene čuju, ako možda ćete čuti video. A to je to. Mogli da smo još svoje vis, tako da ajde odite iskopamo jednu rupu. Vidio, pa ja ovdje nisam postavio. Dobro.
Ajmo ovako. Ne, opa. Ja, pa pao sam. Čekaj. Ajmo ovdje sam čas. Se popim i idem ovamo. Opa, čekaj. Ja, ovo lišće, gledaj. A da će se maknuti, ja više. Kako mi ne ovo lišće. Ajmo. Sklanjaj, dali, čisti. Čisti lišće, da ti ne smeta. Izvinite što malo pevam, ali ja volim da pevam, ja sam pevač. Šalim se, vidi, možda bude postao neki pevač, ali za sada samo pevam ovako bez veze. Vidi ovo lišće, čovječe. Da na sve strane. Opa. Evo, fali mi još malo drveta. Imamo ovdje ispred kuće, već imamo drvo. Tako da ga odrežimo da nam ne bude tu. Baš blizu. Cepaj, ne pitaj. Znači da napravimo malo veću kuću. Ja sam to da kažem, ne malo. Imamo 5 drveta, ali samo da to da pretvorimo. Opa. Idemo sad vamo. Opa, to je to. Ajde sam ovako. Tu. I ovdje. To sad ga liče na nešto. Ajde, ja ću ovako lepo da zatvorim da mi ne uđu one babe. Morat ću ga napraviti druge stepenice, ovdje drugo se penje, pošto sam mislio još jedan sloj vnis da gradim, ali to ćemo u sljedećoj epizodi. I ništa ljudi, hvala što ste pratili još jednu epizodu Miha Gamesa, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I ćao!